Sve je počelo jednog sasvim običnog dana. Tako što sam ja prvo pomislila jednu želju, pustila Jingle Bells i upitala, a zašto danas nije Nova godina? Što mi da robujemo datumima, da robujemo tupavim običajima, sladunjavoj muzici, ko neki amerikanizovani klonovi? Jao, taj čobansko-potrošački pristup uništit će svačiju Novu godinu. Imaćemo mnogo želja i mnogo poklona. Jupi! Nedostajala je samo jelka. Ali onda je baba napravila najbolju jelku koju sam ikada videla. A bata je bio Deda Mraz. Možda najgori koje sam ikada videla. Ali nema veze. Deda Mraz ispunjava sve želje. A mogu sad novogodišnje želje, a? Želje. Ispunit ću ti sve što želiš. Misliš, ja ću joj ispuniti želju, jer sam ja ovde Deda Mraz. Moja jedina želja je da se baba i deda venčaju. Moja želja je realna. Pa šta ako su razvedeni već 25 godina? Pa svima u školi su mama i tata muž i žena. Ili baba i deda muž i žena. Samo meni niko nije muž i žena. I hoću da vidim svadbu. Keti, ja sam ekspert za venčanja. Imam 12 diploma. I mogu sve da ti pokažem, da ti odglumim kako to izgleda. Imam fotografije, video snimke. Pa dobro, ne moramo baš sve da gledamo. Ako već moram da se udam, jer sam obećala detetu, udaću se od istinski. Finito šlus, tačka. Kakva je carica ta moja baba. Htela je venčanje odmah sad. Katarina! Ale, ale, ale! Katarina! A deda se malo zbunio. Od kekica se to očekivalo. A bata je bio dostojan jednog Deda Mraza. Piši, vatro. Piknje supakisa u kupus, sarma. Ček, stani, pa ne mogu tako brzo da... Pa piši skraćeno. Šta? Pik. Pa pik, sup. Pik, sup. Kiskups. Kiskups. Sarm, u zagradi. Sarm, u zagradi sarm. Pečenje. Srpske svadbe neće biti. Dobri ljudi, dobre volje. Ovdje smo da sjedinimo dva tijela u jednu dušu. Aman, nije nužan arhaičan govor, ajde. Ana, molim te... Iš duhovi nesuglasica. Iš. Ali prava stvar je tek usledila. Čuburci, sad može vaša srpska svadba, ali bez pucanja. Idemo, devojke. Danas, majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina, ženi. Istorijski značaj predbračnog ugovora apsolviran. Dobro. Na što stavljamo akcenat? Kuvanje, hrkanje, švaleracija, koncerti, posle pozorištu, pijaca, maloumne turske serije protiv maloumnog fudbala na televiziji. Na što stavljamo akcenat? Tražim pravo na histeriju. Odlično. Usvaja se pravo na histeriju, ali pod sledećim uslovima. Zabranjena je upotreba kako čvrstih, tako i oštrih predmeta. I da me se ne napada kako me je baš briga. Iskusno, iskusno. U redu, onda ja insistiram na pravu izliva čistog besa. Okej. U redu. Preporučujem izliv besa do 3 puta radnim danima uz obavezno upozorenje crvenim kartonom okačenim o kvaku. U redu je, ali da me se ne napada, da me je baš briga. Jer ja hoću svoj mir. Okej. I? Onda ja tražim svoje pravo na duševni nemir. Neka bude 2 puta dnevno ima pravo na nemir, to znači prepodne i popodne. Od 7 do 8, pola sata za pripreme i nemira pola sata. Dobro, vi kao da ste išli na visinske pripreme za sve ovo. Da li ima još nešto? Nema? Može? Ima? Izvolite. Vreme i mesto za setu. Može,
usvaja se, ali ne u kuhinji, 3 kvadratna metra u kupatilu. Moram priznati da ste mi redefinisali pojam poštovanja i tolerancije u braku. Svaka čast, svaka čast, svaka čast, svaka čast. Umalo da zaboravim, pravo na momente za verbalnu ekvilibristiku. Slažem se, ali ja onda tražim pravo na pecanje. Može, može. Znači, slažemo se, je li tako? Slažemo se. A šta je sa mojim pravom konzumacije braka? A šta je onda sa mojim neotuđivim pravom za ignorisanje supružnika? Usvajam to, ali ignorisanje dolazi u obzir samo u stanu kada je dete u školi. Pa ne na terasi da nas slušaju komšije. Pa čekaj, ko ti je pomenuo terasu? Jesi, pomenula si terasu, slušao nas je ceo sprat. I tražim aneks izbacivanje Ugrinovića iz bračnog kreveta. Pa čekaj, ti misliš da sam ti ja dovela Ugrinovića u krevet? Neću više da vidim Ugrinovića u mom bračnom krevetu, to jest u našem bračnom krevetu. Molim! Šta bi koči na Solomijemu? Ništa. Svadba pa penzija, kao i u životu. Između i onako nema ništa. Ajde, evropejac. Čekaj. Tako. O neuzvraćenoj ljubavi su napisane i najbolji romani. Čuburac 2 puta, ja nijednom. A dobro, možda ti se sad posreći sad kad se ona uda, a? Kako da mi se posreći kad neće za mene? Pa ko bi? Vola, sad još samo vaši potpisi. Dragoslave, izvolite. A zašto on prvi? Hoćeš ti da budeš prva, a evo ti, budi ti prva. Hoću, ali ne znam zašto. Zašto ja da budem prva? Pa zato što sam ja muškarac, ja treba da budem sa desne strane. A zašto ti na desne? Pa evo ti, budi ti onda s desne strane. Budi ti, da ti kažem, čim si me namestio da budem na desnu, postoji razlog. Postoji razlog, naravno. Hoću da se vratim na moje mesto. Zato... Vratim. Naravno, jer muškarci se zakopčavaju sa desne na levu stranu, a ne sa leve na desnu stranu. I žene uvijek treba da budu sa leve strane, muškarci sa desne strane, ali ako ti hoćeš, nema veze, mi možemo da se... Hoću zajedno. Pa daj zajedno onda. Evo, uzmi mi ruku. Pa da, nije u redu da moja ruka bude preko. Čekaj, a koje ime potpisujemo sad kad se uhvatimo zajedno sa rukom? Moje ime. Naravno, jer sam ja muškarac. Uzmi, pišemo Dragoslav Jakovljević, jel tako? Ne, mislim da je to čudno i da radiš nešto protiv mene. Napisat ćemo prvo moje ime. Ne, pa napisat ćemo. Ajde, onda ti držiš prva olovku, ja ovo. Evo ti ovako. Ja nisam budući suprug. Onda napiši buduća supruga, napiši. Ali zato moram da pređem na tu stranu. Pa pređi. Ja sam ti inače nudio da dođeš sa ove strane. Ajde, piši. I gde ću ja sad? Da ponovo dižem šator? Ne, Milorade. Tebi je suđen, otuđen, dehumanizovan, luksuzni hotel. Što ti mene gledaš? Kod mene ne može. Da znaš odmah, nije tako dehumanizovano i luksuzno. Mladenci, imam posla preko glave, žurim, vratit ću se brzo. A vi nađite kumove, odmah. Alo, matori, daj nabavi mi nekog matičara što radi po kućama. Ajde, znam da možeš, ajde, nađi ga. Ćao. Idem da overim ugovore. Ćao. Ima. Kume. Pa kako? Ne, to ne dolazi u obzir. Kum pripada meni, a tebi kuma? Ja sam se prva setila Ugrinovića, kaži mu. Pa kako bi to tražila od mene ženu obožavana? Pa čekaj, nećeš valjda njemu da budeš kum? Ma njemu ne bi mogao budem ni kuma. Ajde. Ali evo, stegnuću srce. Biću ti kum. Baš, šta ti tručkaš u Ugrinoviću? Ti tručini još jednu i ja se udajem za njega. Ja sam kuma našla, molim lepo. Što gledaš ti u mene? Mi smo klasni neprijatelji. Ja došla ovde malo da se proveselim, a vi sad da se bratimi moje. Ovo je samo privremeno. Privremeno?
U Srba je kumstvo na vijek i vijekov. Ako ne znaš, kumstvo se u Srbiji ne odbija. Ali mene neko pitao nešto da mu budem kuma. Komšinice, Leto, drugarice Letice, molim te, ti jedino ovde nisi nikome rod. Dobro, ajde zbog ove mlade nade. Jao, kumo. Ček. Kekec, stani. Gde ćeš ovo? U kupatilu idu samo deveruše. Kumovi. Ajde. U gradu gužva. A uvek je tako za Novu godinu. A Vojkan i Bata stali ispred nekog izloga s nekim prstenjem i gledaju već sat vremena. Jao, prsten. Prsten mi je kod mame. Kod koje mame? Kod moje mame u Aranđelovcu. Nećeš valjda sad u Aranđelovac? Jao. Tečo, ko ovde treba da bude odbegla mlada Julia Roberts, ti ili Cakana? Nemoj da se nisi vratio. Gde je Cakana? U kupatilu. Keti? Kume, a... momačko veče? A na sve sam zaboravila. Znači, kad izgovorim da, ja njega treba prva da zgazim. Ma dobro, ti njega gaziš ceo život, pa ti je sve jedno. Pa da pustim onda njega da on mene prvi zgazi. Ma nisi ti blesava, valjda zgazi ti za svaki slučaj. Bako, sad ćeš da budeš mlada. Nije u redu da te zovem Bako. Bićeš najlepša stara mlada na svetu. Ajmo preslačenje. I zem ti momačko veče bez momaka i mladoženja. Gde su svi oni? Mamlazi u kupovini, a Dragoslav u Aranđelovcu. Kod mame. Otišao po prste. A što ja moram da budem prisutan kad sam duhom odsutan? Sloverac, kum je po srpskim običajima najvažniji na momačkoj večeri. Kuma je najvažnija. Kume, ajde otvori, nije mi ni do čega. Stari svat je stigao. Gde su mladenci? Gde su mladenci? Nema nikoga. Ovo je momačko veče na kojoj nema ni momaka, ni mladoženja, ni mladenaca. Nikog nema. Maskemba! Za Novu godinu! Pa divno. Ja sam se već uplašio da se Cakana ponovo ne udaje za onog Gilitera. Pa udaje se u Ikačikatomu, ali zbog Keti. A ipak Nova godina. Nova godina tamo u fabrici što smo slavili normalno. 31. decembra, tačno u podne. I svi su tu na vreme. Žuti sokovi s leve strane, crveni s desne. Jao, da. Ali nije ovo Nova godina. Ovo je svadba. Na svadbu stalno neko zakasni. Jao, da. Sad će stari svat da vam objasni. Samo prvo treba da vidimo ko je stari svat. Čikavika Tečo, to ćemo da preskočimo. Leta i Kekec su kumovi, Voja je čauš, a Bata je mnogobrojna rodbina, ali nema nikoga. Ajde, kume, ajde, zbliži se malo s kumom, ajde. Pa ja bi da se zbližim sa kumom, ali sa svojom kumom. Idem ja do kupatila, tamo je devojačko veče, ja tamo pripadam. Ajde, kumo, otvori, molim te. Nije mi ni do čega. Ekskluzivno domaćinski catering. Naši momci do vaših vrata. Ajmo! Opa! Stoj tamo, ja sam kuma. Ja određujem. Spala knjiga na 2 slova. Šta ako se Dragoslav ne vrati? Ništa, davat će mu 40 dana. Neće ni dočekati Saranu. Halo, Dragoslave, vraćaj se odmah, hoćeš da ti organizujem sahranu, šta ti je? Pa nisam se spremio. Evo, mada slično je sve, meza je stiglo. Ma kakvi prsten, bre, šta pričaš gluposti, ko da te prstenuje? U 20. veku se prstenuješ, jesi normalno? 21. znam. Da.
Ajde, bre. Dolazi. Idiot. Znam se. Te boli? Hajmo, osoba B. Ajde, stavljaj. I... Hop. Osoba C, osoba D. Stavljaj. Osoba E. Evo ga. Deča još nije stigao. Cakana je pred nervnim slomom. Rajko, zar ti nisam rekla da samo isporučiš hranu? Ja sam smatrao da je svadba pravi trenutak. Da ti isporučim sebe. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight. Idemo! Don't you cry tonight. There's a heaven above you, baby. Don't you cry tonight. Volim te. Rajko, kakvi gansi, kakvo plakanje, kakvi ti sentimentalni uznosi, isprati drugara i pomagaj. Give me a whisper, give me a sign, give me a kiss before you tell me goodbye. Don't you take it so hard now, and please don't take it so bad. I still been thinking of you in the times we had, baby. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight. There's a heaven above you, baby. Don't you cry. Don't you ever cry. Don't you cry tonight. Dragoslave, teleportiraj se odmah ovde. Ama čoveče, zaustavit ću saobraćaj. Da. Čekaj, ja ću. Nije mi ni do čega. A, tamo na vreme, matičar, drago. Matičarka, gde su mladenci? Mlada je u kupatilu, a mladorinja nije tu. Ali ja žurim, ovo nije jedino venčanje, žurno žurim. A da, sačekajte, molim vas, sačekajte, sedite ovdje. Ajde, čeka, deda, sipe rakicu. Ajde, sad će oni. Drmni za jednu rakicu. Ajde, drugovi, bre, pa šta je sad problem? Uključi rotaciju. Žive. Ajde, još jedno samo. Pa ne, kako nemaš van radnog vremena? Kako sam ja vama učinio kad sam se predao bez otpora? Ajde, prijatelj, pa imaš svoju privatnu rotaciju. Ajde, još jedno. Uključi Ninu, Trpa i Dragoslava. Evo, tu je matičar čeka. Matičarka, definitivno. Izvinjam se, matičarka, definitivno. Dobra. Ana, hajdemo da se venčamo sad odmah. Da ne ispadne da ova gospođa dolazila za čar. Hajde, molim. Umukni. Dragi gosti, kao stari švat, hteo bih da poručim mladencima da Sedi, nije još počelo, Nije sedeće, nego sledeće. Kažem ti, sedi, nije počelo, još nije počelo. Pardon. Sedi, ulike to. Tada! Izvinite.
kumovi, stigla sam. Kuma? Evo, spremna sam. Izvinite, da li sam ja na pravoj adresi? Meni trebaju Dragoslav Jakovljević i Katarina Anđelić. Strpljenja, gospođo, paragraf strpljenja. Ja žurim žurno. Definitivno. Osjećam fizički bol. Jesu ovo mladenci? Ne, to su kumovi. Sad će mladenci. Ako se Davuci Batinja ne pojavi u roku od odmah, neću da budem ni sahranjena pored njega. Evo. Baba počinje da divlja. Reci joj, teča se oblači, sad će brzo. Ajde, ljubite tetka. Možda bi ja mogao da uskučim ako Dragoslava već nema. Kekec, bolje ti je da budeš kum nego na klupi za rezerve. Kume? Ja ne mogu. Pa gde ste vas dvojica? Šta? Kako gde smo? Jedini mi ovdje nešto radimo, tako? Da, pa ne udaje se moja mama svaki dan, ko ti. Imamo poklone. Dosta! Dosta! Vanzemaljci. Kakvi vanzemaljci? To su moji ljudi. U vezi su Drakčita kroz zakrčeni grad uz rotaciju. Ej, sad se sigurno vlasti pitaju kakva je ovo strana delegacija. Tečo! Šta ste se unizverili? Pa ne udajte se vi, nego cakana. Idemo, ajde, idemo, brzo. Prvo stari svat dolazi, pa onda Charles donosi dobru vest. Mama, došao je tata, nije pobegao. Mama! Ajde, Uljko. Evo. Ajde! Gde? Cakana? Tu! Sad kupovina mlade. Ja sam sad dever, a poslije ću da budem mnogobrojna rodbina. Tražim za sestru 100.000 evra. Jata! Ja sada nemam trenutno kod sebe tih 100.000. A gde je kum Kekec? A Kekecu nije dobro. Mogu ja? Da, evo ti kumo, daj borbe. Dragoslave, pa ko je sačuvao naše stare burme? Ko? Pa moja mama. Mislila sam da me ne voli. Pa ona te ne voli, ali sačuvala je burme za mene i za tebe. Divan si, Dragoslave. Trenutno. Molim vas, pristupite venčanju. Reći ću vam tekst Duška Radovića. Da li mlada i mladoženja dobrovoljno stupaju u brak? Da. Da. Ako neko nešto ima protiv, neka kaže odmah ili neka zauvek ćuti. Dobro, brak je sklopljen, čestitam! Bravo! Mladenci mogu da potpišu. Tu. Bravo! Tu ću ja. Kekec! Bravo. Ajde, Kecebe, daj ruku. Ruku. Tako, drži. Ovdje, piši. Kume! Bravo, kuma! Gdje god ajde! Sad, vraćaj Biedermajer! Izvijeli. Vraćaj mi knjigu. Evo, venčani list. I ljubljenje! Bravo. Na italijanskom znači živjeli. Mama! A tebe?
Ja kao stari svat mogu samo jednu reč da kažem. To je bravo. Na italijanskom. Živeli. Rejko! Mama, izdala si san o emancipaciji. Dragoslave, šta si do sad čekao? Keti, mnogo ti je lep poklon. Baš mi je žao što se ja nisam toga setila. Sad se ovde raznežila i moja britkost je ugrožena emotivnošću. Ana, je li to moguće? Vojo, Ujko, Ugrinoviću, tebe ćemo u sledećoj reinkarnaciji kad budeš postao kičmenjak. Ujka Tomo, Mal je živ, pozdravljate. Jeste mali. Ljubav je živa. Dobro, srećna vam Nova godina. Sve vas mnogo voli, mama, tata, Keti. Ajde, ja moram sad idem. Milice, fašista. Milice, ti si najljepši svadbeni poklon. Moja se prepolovljena ličnost ponovo spojila. Ja sam kupio samo svadbene poklone, a novogodišnje sam zaboravio. Sam ti rekla da je gužva u gradu zbog Nove godine. Pa ajmo živeli, pa živeli. Ajde, srećna Nova godina. Bravo, tako je. Kupatilo, Katarinu bajna pilo, u njemu ti sretno bilo, ideja se rodilo. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Kupatilo. Pa imamo problem, stani, stanite! Ovi su pogrešno odštampali, pa sad ispade venčani su Ugrinović i Leta, kumovi Dragoslav i Katarina. Ova nije normalna. Pa, da je vi, mam. Vidi, stvarno piše. Milorad Ugrinović i Proletanka Pavičević. Pa ovo je budala od pijane matičarke, Pa onda da čestitamo mladencima. Ja sam se udala za ovo. Ja sam se oženio sa ovom, Cakana. Ćao ti, Žanja, ćao ti, Njonjo, dobio si najljepšu komšinicu, našu septoletu. Kume, molim te da ne lupaš. Ti sa mnom tako, kumo, da razgovaraš. Ti si meni kuma, a nisi mi žena da se na mene istreseš. Slušaj, kume, ja sam tebi kuma, a nisam ti žena. Ovo je veći horor od svih mojih košmara. Moje mama i tata su kumovi. A moja želja? Cakana i Dragoslav su rekli sudbonosno da pred ovolikim svedocima i mnogobrojnom rodbini. Jel' tako? I time je Deda Mraz ispunio Keti novogodišnju želju. Želja je želja, Deda Mraz je Deda Mraz, a zakon je zakon. Ajde, Kočo, kakav zakon? Ko još poštuje zakone, pocepaj to. Cepaj to, Kočo. Daj to meni da pojedem. I da pojedeš, to sve ostaje tamo zapisano, ali mogu ja to da vam sredim, samo ako mi date par hiljada. Ljudi, ovo je kao indijska sapunica. Ja ne želim sapunicu, ja želim svoju želju. Ma ne, Tušo, pa nemoj. Pa mi smo se venčali. Doduše, venčali smo se konceptualno. Ali mi smo potpisali predbračni ugovor. Dragoslave, kaže, molim te da ste potpisali. Da. A ti da se tornjaš i spavaš i sobi. A gde ću ja? Pa kako gde ćeš? Sa svojom suprugom na medeni mesec. A kad se vratite, već ćemo se nekako snaći. Ja kao stari svat ću da objasnim. Ujka Tomo, čekaj to, preskoči. Nema, Leto, nema to. To ti je što ti je moj Timotije. Izvolite.
da se udame, znaš. Ej, kad to... Istorijski značaj predbračnog ugovora apsolviran. Zabranjena je upotreba kako čvrstih, tako i oštrih predmeta. Samo da te bolje vidim. Sad ću ja se... I još nešto. Tražim da se ne napada, da me baš briga. Prvo ti kažeš da sokovi su bili, pa posle toga ide, ali... Ajde, kume, zbliži se. On je odmah rekao. Ne. Ajde, kume, treći Artur. Kile, kad čutimo ovako ti imaš repliku, ja mislim. Nemam nijednu repliku. Ti imaš, vanzemaljci. Ti? Ja imam, izvini. Ajde, vratit ću ja. Mogu tebi da kažem, vanzemaljci! Nema, kome dolazi. Ajmo, ponovo. Ideš, odlazi. Ajde. Dragoslav, izvolite. A zašto on prvi? Hoćeš ja da budem prvi? Hoćeš da budemo zajedno? Ajdemo zajedno. A što si ti došao s leve strane? Ti pređi na desnu stranu, ja ću na levo. Evo tako. Give me a whisper, give me a sign. Vrati se. Ali sam onda ja prvi. Kako si prvi? Zato što sam ja sa desne strane, muškarci su uvijek sa desne strane. Kako se ti zakopčaš? Give me a kiss before you tell me goodbye. Znači ja treba da budem tu. Šta je?